ciao. Ciao, Alex. Moj idol je Victoria Beckham. Zato što je udata za Davida Beckhama. A ja volim inače, baš volim fudbalere. Znam da spremam za ručak i večer, ali ručak ne. Spadam u penziju ribe. Uvijek ima ljubomornih, da. Imala sam dosta konflikta. Ne znam, hiljadu puta sam se razočarala zato što sam shvatila na kraju da me drug ne gleda uopšte kao drugaricu, nego kao devojku. Zovem se Jelena Žeži, dolazim iz Beograda, student sam prve godine učiteljskog fakulteta, promotorka sam, radim dnevne i noćne promocije, više volim noćne. Zbog zezanja, druženja, interesantnije, trenim honorarno. Nisam od onih devojaka što sad žele samo da se bogato udaju. Više želim sama da stvorim, pa nek se za mene neko ude. Može. Kod futbolera me privlači to što su sportisti, što treniraju, što su lepo građeni i volim niže muškarce, nemoj da. Ljubljena sam prirode, volim da zabudim, volim da flertujem, volim da budem u centru pažnje. Bitan mi je fizički izgled zato što mislim da dosta doprinosi. Dosta gledam sebe. Ja sam profil devojke koja nedostaje vama. Kao svoj glavni adut kod muškaraca bi istakla moj umiljatost. Prirodna sam, sve na meni more. Stvarno mislim da trebate mi dati šansu da budem u kući velikog brata jer dok sam se i prijavila, mnogo mi se sviđaju vaši zadaci, sviđa mi se kako je bio, gledala sam, pratila sam, hiljadu puta sam poželjala se nađem u tom trenutku, baš na tom mestu gdje se nalazi bivši stanari, mislim sam baš ja tako da trebate da izaberete za kuću velikog brata. Volim shopping, mislim, nemam dečka, dečka. Ja se iskreno nadam, pare će baš meni se dodeliti, volim popularnost.